Na član 22 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 23 amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Mirčić. Pa ovde kao da se priča vrti u krug, da li namerno ili nekim drugim okolnostima, ali stalno se spominje to zamena teza. U stvari ovde je zatvaranje oči pred realnim životom i stvarnosti. Najveći broj predmeta kada je u pitanju izvršenje odnosi se na neizmirivanje redovnih obaveza plaćanja komunalnih usluga. Ne znam koliko javno zna kakva je procedura kada je u pitanju opomena dužnika, kada je u pitanju sudska odluka i kada je u pitanju izvršenje. Predmet se obrađuje, primjera radi u Beogradu, to je javno preduzeće Infostan. Kompletno stručno ga pravnički obrađuje stručna služba Infostana. Otprema ga advokatska kancelarija tako što udara pečat na tako sređen predmet. Za to se dobije nadoknada, advokatska kancelarija ima u proseku 50 evra. 90.000 predmeta je u Infostanu u Beogradu. Puta 50 evra, to je 4,5 miliona evra. Koje inkasira se advokatskim kancelarijama bez obzira kako je konačno rešenje tog predmeta. Taj predmet u slučaju neplaćanja po opomeni ide na sud. Sud donose konačnu sudsku presudu, ide na izvršenje. To se šalje izvršiteljskoj komori, komori izvršitelja. I gledajte šta je tu veoma interesantno. Već među izvršiteljima se zna ko su ti, po znacima navoda, ekskluzivni izvršitelji. To su oni, kada uđete na sajt, vidite da najveće vrednosti su kod njih. Zamislite koliko čovjek treba da bude naivan, koliko treba da okrene leđa i zatvori oči pred realnosti, da poveri da je to slučajno, da je to izvlačenje kao u kupu šampiona ili nešto drugo što je organizovano na bazi slučajnog odabira. Ne, nego se već zna. Već se zna. Mi ovde slušamo priču o najbogatijima, o onima koji imaju, pa neće. Gospodo, nemojte se zavaravati. Todorića u Hrvatskoj ima jedan, u Srbiji ih ima mnogo više. To nisu dužnici, to su partneri i bankama, a Boga mi i vladi, odnosno državi. Oni nisu ugroženi. Njima se gleda kako da država pomogne da vrate svoj dug. Zašto? Ne država, najviše banke gledaju. Zašto? Pa zato što će doći u pitanje poslovanje tih banaka, a u nekim slučajima čak i funkcionisanje nekih delova koje kontroliše država. Tako da nemojte da se igrate to. Ovde najugroženija kategorija plaća i advokate, plaća i izvršitelje, a to su oni koji su, ne možemo da govorimo ni o srednjem staležu, Boga mi, oni su mnogo niže od srednjeg staleža, što bi se moglo u punom smislu reči nazvati. Zahvaljujem, kolega Mirčiću. Reč ima predstavnik predlagača, ministar pravde Nela Kuburović. Izvolite. Predsedavajući, moram da vas ispravim s obzirom da ste rekli da kada je reč o komunalnim predmetima, pojedinci imaju ekskluzivitet. Moram i da vas podsjetim da je 2014. upravo na predlog Ministarstva pravde izvršena izmena i dopuna tada važećeg zakona i uvedena ravnomerna raspodela predmeta izvršiteljima na području jednog grada, tako da je nemoguće da postoji ekskluzivitet i da je upravo komunalno preduzeće to koje će da bira kom izvršitelju će da da predmet. I govorite o nekim enormnim potraživanjima, a sve vreme vaša poslanička grupa govori da na osnovu komunalnih potraživanja ne mogu da budu veliki dugovi, da su to dugovanja do 10.000 dinara, pa ne znam kako odjednom imate sad enormna potraživanja koja ste malo pre osporavali. Zarad javnosti, znači kada je reč o naplati komunalnih potraživanja, dostavlja se predlog komori, izvršitelja softvera i taj koji vrši raspodelu predmeta i vrši se ravnomerna raspodela predmeta svim izvršiteljima na području grada. Konkretno je reč o Beogradu kada govorite o Infostanu. Zahvaljujem.
Kolega Mirčiću, želite repliku? Izvolite. Pa evo, ja ću dovoljno biti pažljiv da ipak ponovim ono što sam rekao. Kada je u pitanju izvršenje, upućuje se komori izvršitelja. I tu je velika sumnja kako da postoji ta takozvana grupa ekskluzivaca kada su u pitanju izvršitelji. Kako da baš među tim svim izvršiteljima koji su članovi komore dođe baš do odvajanja određenog broja izvršitelja koji imaju ekskluzivu kada je u pitanju iznos duga koji treba da naplate. Evo, nije u pitanju samo Infostan, u pitanju Elektrodistribucija Srbije. Kako to da jedan izvršitelj ili nekoliko izvršitelja baš zastupaju Elektrodistribuciju? Kako to? Je li na bazi slučajnog uzorka? Pa nije valjda da stavljaju te kuglice koje izvlače u frižider, pa one koje su hladne, to ostavimo za kasnije. Ko još veruje u to? Nema više naivnih. Postoji udruženje, postoji veza, postoji sistem koji je organizovan u državi, koji služi za bogaćenje pojedinaca. I vi možete kao ministar da negirate pojedina izlaganja srpskih radikala, ali to je neminovnost. To je neminovnost. Nemali broj slučajeva gde dolazi do fizičkog obračuna sa izvršiteljima. Morate i o tome voditi računa. Možete vi da uzimate od čoveka dok ima, ali kad dođe do krajnje granice, kad brani egzistenciju svoju i svoje porodice, Boga mi, teško će i fizički da prepusti to da neki izvršitelj kao kabadahija to radi. A odgovornost je onoga koja je na vlasti. Neće narod da optuži pojedinačno izvršitelja. Možda javnost kada su u pitanju mediji, ali narod zna ko je kriv. Kriva je vlast što je omogućila to. A mi sad pokušavamo da nekako nađemo rešenje da se novi zakon koji će potpuno izbrisati ovakav način izvršenja, da se vrati u okrilje države, odnosno u okrilje sudova. Zahvaljujem kolega Mirčiću. Reč ima predstavnik predlagača, ministar pravde Nela Kuburović. Izvolite. Vidim, gospodine Mirčić, opet ste izneli jednu neistinu da Elektrodistribuciju zastupaju pojedini izvršitelji. Prvo, izvršitelji ne zastupaju bilo koga jer nisu ulozi advokata, a kada je reč upravo o Elektrodistribuciji, apsolutno svih 217 javnoizvršiteljskih kancelarija sprovodi izvršenje predmeta Elektrodistribucije, što znači nema ekskluziviteta. Dostavlja se predlog komori izvršitelja i apsolutno svi izvršitelji na području grada sa koga je potraživanje dobiju predmete, što znači da je nemoguće da pojedinci samo imaju predmete Elektrodistribucije. Toga je bilo do 2014. kada je isključivo komunalno preduzeće biralo koji će izvršitelj da im sprovodi izvršenje, ali upravo zbog mogućih korupcija uvedena je ravnomerna raspodela za koju se i dalje zalažemo i ona i dalje ostaje. I ne samo kod ravnomerne raspodele kada je reč o komunalnim potraživanjima, već i kada je reč o izvršnim ispravama koje su proistekle na osnovu komunalnih potraživanja. Jedna od izmena ovog zakona je upravo to da ukoliko uđete u sudski postupak kako bi se utvrdilo potraživanje koje proističe iz komunalnog potraživanja, ni u toj situaciji komunalno preduzeće više neće moći da bira izvršitelja, već će se određivati po sistemu ravnomerne raspodele. Zahvaljujem. Kolega Šešelj, vi